Danas, ljudi moji, zajedno sa vama isprobavam najnovije tajne koje sam pronašao u vezi Brewhavena. Lajkujte video ako želite još isprobavanja Brewhaven tajni, a mi krećemo odmah i prva tajna je jako glupa i moram da pričam o ovome zato što nije u redu da vas neko ovako skemuje. Zato se pojavio update gde možete da stavite pantalone i majice, to jest kodove za pantalone i majice. Neko ne zna kako da dobijete kodove i onda dolaze oni ljudi koji žele da na ovakav način dobiju lajkove i onda postave ovakve videe. Ovo su vam videi gde ljudi vama kao pokazuju kodove za majice i pantalone. To bi sve bilo okej da oni od vas ne traže like za part 2. I ja kažem like za šta? Ovo je, ljudi moji, prelako. Svako od vas može naći ID ili ti kod za majicu i pantalone, a ako slučajno ne znate, ja sam tu i ja ću vam sada pokazati kako naći kodove za pantalone i majice koje želite da obučete u Brewhavenu. Znači, ljudi moji, sve što vam je potrebno jeste internet pretraživač. Napišete na vašem internet pretraživaču roblox.com ili ti samo Roblox, kliknete na continue in browser i sada, ljudi moji, ja nisam ulogovan. Dobro, ne trebate da budete ni ulogovani. Ljudi moji, kliknete na Avatar Shop. Okej, ovo je prelako. Nakon toga kliknete na ove tri linije, kliknete na Clothing i kliknete, ljudi moji, ako želite samo majicu, kliknete na Classic Shirts. Kliknete Apply, ovde u Search, ljudi moji, na primjer, ako želite da nosite nešto specifično, na primjer, ne znam, Hello Kitty, eto, na primjer, Hello Kitty majicu i želite da nosite Hello Kitty majicu, na primjer, ovu Hello Kitty sa piercingom na pupku. Sada, glavni problem je, vi ne znate kako ovo da stavite u Brewhavenu, epa. Samo, ljudi moji, ovdje gdje vam piše roblox.com kliknete i ovdje vidite ovdje gdje piše slash katalog slash, ovdje pišu neki brojevi. Vama, ljudi moji, u stvari trebaju samo ti brojevi 610617765. To je u stvari kod za, ljudi moji, ovu majicu. Samo trebate da iskopirate ovaj kod i da uđete u Brewhaven i da stavite taj kod u opciju shirt. Ušli ste u Brewhaven, ljudi moji, sad čekate da se to sve učita, treba mu 100 godina, ali evo, učitalo se. I sada, ljudi moji, znači, morate da sklonite vašu, ako imate 3D majicu, to morate da sklonite. Znači, evo, meni se skinulo, super. I sada, ljudi moji, idete u Avatar Editor i kliknete ovdje shirt ID. Znači, shirt ID je taj broj koji sam vam pokazao. Kliknete, paste, evo, to je taj broj i, ljudi moji, majica je tu. Eto, i samo je, ljudi moji, trebao kod i ništa drugo. To je ta majica koju smo mi bukvalno malo pre našli u Roblox katalogu. I bukvalno, ako sada, ljudi moji, hoćete pantalone, onda se vratite nazad. Idete, ljudi moji, opet na tri tačke. Idete Classic Pants. Kliknete Apply. I sada ovdje piše Hello Kitty, zato što je to, na primjer, u Hello Kitty kategoriji smo. I uzmemo, ljudi moji, bilo koje Hello Kitty pantalone koje nam se sviđaju. Znači, bukvalno možete bilo šta, ljudi moji. Ja sada tu pričam Hello Kitty, nemam pojma. Možete, ne znam, šta god. Bloom Wings Club Magic Wings. E. Hoćete, na primjer, da nosite ovo, ljudi moji. Opet, kliknete na roblox.com, evo ga kod, ljudi moji. Sada, ljudi moji, pantalone, idete u Pants ID. I evo ga, ljudi moji. Znači, sada neke majice, pantalone mogu imati i majicu u sebi, tako da pazite da ne budete budala kao ja, pa stavite pantalone koje imaju majice. Ako se to desi, onda bukvalno vam ne treba kod za majicu, zato što imate, jel te, kod. Tako da, ljudi moji, ako ste slučajno nekad naseli i mislite kao, bože, kako oni znaju te kodove, znači, bukvalno samo Roblox katalog, odete na vaš internet pretraživač, nađete šta želite da obučete i to je to, ljudi moji. Ništa vam drugo ne treba. Tako da, nema na čemu. A sada, ljudi moji, kada smo završili ovo, možemo da se baziramo na neke druge tajne. Ovo sam teo, ljudi moji, da vam ispričam odmah u videu, zato što ne želim da budete skemovani na ovako glup način, majke mi vam kažem. Ovo je baš glup način. Prva tajna kaže, ovo je
skriveni item u Brookhavenu koji ne možete naći čak ni u game listi inventorija. To jest stvari koje imate u inventoriju. Znači, ljudi moji, sve što trebamo da uradimo jeste da odemo u našu, ljudi moji, kuću i treba će vam ova kuća Santa Workshop. I onda idemo, ljudi moji, gore na stepenice i uđemo u ovu sobu i ispod ove sobe se nalazi kao neka skrivena stvarčica koju vi trebate, ljudi moji, da kliknete i da ona zasvetli. Nakon što je, ljudi moji, zasvetila, idete u crkvu i kliknete na ovo ovde crno, šta god je ovo, kliknete, ljudi moji, to jest ovo je brown. Uzmete kola i idete ispod mosta i, ljudi moji, ispod tog mosta će se naći kao ova ovde stvarčica, ova ovde, i to je, ljudi moji, skrivena stvarčica u Brookhavenu. Tako da, hajde, ljudi moji, da testiramo ovo. Znači, prvo, ljudi moji, idemo u kuću i uzmemo Santa Workshop. Da vidimo gde mi je Santa Workshop. To je ova kuća, zar ne? Da, to je ova kuća. Dobro. Okej, evo, ljudi moji, to je ova kuća. I sada možemo već da uđemo unutra, idemo na stepenice gore i sada, ljudi moji, idemo ovde i kliknemo na, evo ga, ovo dugme ovde mora da zasvetli, evo ga, dugme je zasvetlilo. I sada, ljudi moji, kada smo to uradili, idemo nazad, idemo ovde, idemo, ljudi moji, nazad do crkve, a crkva se ne nalazi ovde kod mene, super. Okej, ljudi moji, evo nas kod crkve i sada trebamo da kliknemo na ovo jedan put, eto ga, okej, i sada, ljudi moji, idemo reset i idemo do onog mosta i tu treba da se krije skrivena stvarčica. I idemo, ljudi moji, do tog skrivenog mesta zajedno. Da vidimo da li će ovo da radi ili ne. Ja za ovo nisam znao, tako da vidjet ćemo. Ok, znači to je, ljudi moji, ovde. Ovde. I sada... šta? Ja ovde ne vidim ništa. Čekaj, možda je... E, evo ga! Evo ga, ljudi moji! Evo ga, vidite ovo malo, čekaj. Oh my god. Oh my god, ljudi moji, ovo zapravo radi. Ne znam, ali, ljudi moji, znam da radi, tako da ako niste znali... probajte i da, eto, sada bukvalno imam skriveni item koji ne možete da nađete u inventori, ljudi moji, ne možete da ga naći nigde, možete ga naći samo ako uradite ovaj trik. Tako da ovo je stvarno bilo, pa dobro, ovo je bilo cool, mislio sam zapravo da neće da radi, ali da, eto ga. Ok, ljudi moji, pišite mi u komentarima da li ste vi znali za ovo, a mi idemo na sljedeći Brookhaven trik. Ovako, sljedeći trik kaže nova tajna u Brookhavenu, treba nam ova kuća, policijska stanica kuća, dobro, znači ovako, sklonit ćemo ovu kuću i, ljudi moji, uzimamo sada ovu kuću, ajde, gde mi je kuća? Gde mi je kuća, sestro, daj mi kućerinu moju lepu, oh my god, ajde opet da pokušamo, a ne mogu zato što držim ovo, evo, čekaj, evo, znači uzimamo, ljudi moji, ovu kuću i da vidimo šta sad trebamo da uradimo. Onda, ljudi moji, uđemo unutra i sednemo ovde gde su ovi, ljudi moji, tegovi i kliknemo skloni kuću i sada ćemo da držimo ove tegove, ljudi moji, ovako, okej, hajde, ljudi moji, da vidimo da li ovo radi, znači... A gde je ovde ulaz? Aha, ovde je ulaz. Dobro, okej, ajde, idemo, ljudi moji. Znači, ulaz je ovde, idemo ovde. I sada, ljudi moji, sednemo ovde. Dobro, i sada moramo da sklonimo kuću. Znači, ovako, skloni kuću. Okej, i evo ga! Oh my god, ljudi moji, i ovo radi. Znači, sad, ako ste uradili prvo onaj trik... Pa ovaj, možete da nosite dve stvarčice koje su zapravo retke, mislim i ovo je retka stvar, ovo također ne možete naći, ljudi moji, u inventoriju, sem ako ne uradite ovaj glitch. Tako da, ljudi moji, ovo je iskreno fenomenalno, radi, a ja obožavam kada nešto u Brookhavenu radi, ja mislim da volite i vi. Tako da, eto, pišite mi u komentarima da li ste znali, ljudi moji, za ovaj trik. Iskreno, jako mi je smešan ovaj moj outfit, ljudi moji. Imam Wings Club outfit sa Hello Kitty majicom, nosim tegove i nosim šta god da je ovu neku šipkicu ovde.
Znači, stvarno, izgledam, ljudi moji, fenomenalno. Tako da, ljudi moji, to je bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkite ga, a mi se kao i uvijek vidimo u sljedećem videu. Ćao!